Da ćeš mi pročitati? Ajmo tu odavde. Šta tu piše? Pas. Ne, pa nije to pas. Jel je pas? Nije pas, to je maca. Mata. Ajde, šta piše? Daj prstić ovdje, ajde. Mata. Gadi. Je Je. na... Gadi. A mislim da je ovo drvo. Dudo. Je na drvetu. Dobro. Ona... Jeli. Nika. Moglo bi pisati i ona želi miša, ali ona ne... Ne joli. Nema miša. Dobro, ajmo dalje. Pat. U Je. kućici. Je Je. Upati u u kućici. kućici. Bravo. On Niče. ima... Ha? Šta ima pas? Ko? Kokica. Kost. Ajmo iz početka. Ima. On, tu ti je početak. I On, on ima tog. kost. Bravo. Ajmo još. Tu. Na. Šta je ovo? Tita Mhm. je na turici. Nije na curici, nego je na Vani. grani. Ptica je na grani. Grani. Dobro, šta i dalje piše? Tita Ona one joli ima ima djevojka. perje. Pede. Ajmo još jednom pročitati ovo. Ima Idemo od početka. tita. Ima Ptica tita je je na... na grani. Bravo. O On, oda ona odi ima ima grani. perje. Perje. Bravo. Jako dobro. Imaš još nešto za ispričati ili to? Učiteljica bok. Bok učiteljica.